pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Današnji video ja smatram da je možda najvažniji za shvatanje suštine poljoprivrede, bašte, voća i sočnih proizvoda. Kao što vidite, ispod mene se nalazi čist humus. Ali šta je zapravo ovaj humus? Šta je to što nas uče da je suština razvoja naših biljaka i jedino što naše biljke trebaju? To je jako zanimljivo. Dakle, imamo organsku materiju koja se posle pretvara u proteine, pa zatim proteini u aminokiseline i tu se završava taj raspad. Međutim, ako se tu završava raspad, kao što nas uče, zar naša zemlja ne bi po toj logici trebalo da bude pokrivena sa debelim slojem ove crne humusne zemlje? Zar ne? Jako logično pitanje. Međutim, šta mi vidimo u prirodi? To moram da vam pokažem u šumi. Jer tamo leže svi odgovori i svo znanje o tome kako ćete imati najzdraviju i najuspešniju baštu na svetu. Ako je humus krajnji deo raspada, zar ne bi na zemlji trebalo da bude sve ovako crno kao humus koji se smatra za krajnji deo raspada? Ne. Šta više, taj humus vrlo brzo prelazi u glinu. Kada bih vas pitao da li želite baštu od gline, šta bi odgovorili? Svako bi odgovorio ne, nikako. Što je još jedan od važnih pokazatelja da na bašte i na biljke i na uzgoj bilo čega prirodnog gledate prirodno. Dakle, našoj bašti, zdravoj bašti treba sve. Ne samo humus, treba joj stalni izvor organske materije i stalni izvor humusa. Ali isto tako i milijardi mikroorganizama koji žive ovdje i koji se hrane organskom materijom i na kraju stvaraju humus, koji je ovaj crni sloj zemlje. Sve drugo je laž. Sada idemo do mog drugog izvorišta organske materije. Prelazi se preko ovog divnog prirodnog potoka. To su te lepote prirode. I ulazi u šumu. Šuma je, svi se slažu, najprirodnija, najzdravija sredina čitavog živog sveta koji ovdje živi, uključujući i ljude. Dakle, našoj bašti je potrebna mešavina života na ovoj našoj zemlji da bi ona mogla biti živa. Jer kao što vidite, drveće i sve ostale biljke, one se razvijaju zahvaljujući fotosintezi. Da bi naše drveće raslo, njemu je potreban ugljenik, jer se hrani ugljen dioksidom. Gde će drvo naći ugljenik kojim će se hraniti i rasti u ovakvu veličanstvenu strukturu? Pa u materijama koje umiru, koje se raspadaju u mikroorganizmima. Dakle, taj stalni ciklus života bašte je ono što mi moramo da shvatimo ako ne želimo da se mnogo mučimo, jer nama se uglavnom prezentuje, industrija želi da nam uvali nešto tako što se zove humus, a opet sa druge strane humus se prezentira kao nešto što je jedino potrebno. Ni slučajno nemojte baciti koru banane za vreme sezone u vašoj bašti, inače će, paradajz da se raspadne. To su sve laži. Dakle, umerenost i prirodnost je to što našoj bašti daje taj produženi, večni život. Dakle, ja kad skupljam humus i ono što bacam na baštu, ja to smatram za ovo. To je deo života. Dakle, u ovome ima i humusa, i zemlje, i organske materije, i mikroorganizama, i svega što našoj bašti treba da bi rasla. Sve ostalo su zablude. Dođi neki. Maca. Gdje je moja maca? Ono što sam ja zaključio prošle godine, a to toplo predlažem i vama.
da sami radite vaše eksperimente. Dakle, ja sam prošle godine, sasvim slučajno, zbog nedostatka vremena i zbog neiskustva, svoju baštu ostavljao prilično neurednom. Kada kažem neurednom, šta po tome mislim? Vidite na ovim snimcima. Dakle, moja bašta je bila uglavnom zarasla u korov. Sve suprotno od onoga što nama ljudi savjetuju i što viđamo. Međutim, da li sam ja imao neku razliku u svom prinosu u odnosu na ljude koji su imali sterilne, čiste bašte? Ne. Prinos je moj bio fantastičan. Šta više i kvalitetniji, jer su mnogi ljudi javljali da im je već na ovim prostorima paradajz bio spržen u septembru. Meni je paradajz trajao do novembra. Dakle, ako to posmatramo kao jedan mali eksperiment, zaključak je šta? Da je ta živost u moje bašti, ta pregršt insekata živog sveta, biljaka, korovi, kvalitetne zemlje i svega toga što se nalazilo na toj bašti, doprinelo je da moj rod bude i sočan i dugovečan, kao i onaj koji ima sterilnu baštu. Sa jednom bitnom razlikom, a to je što moja bašta i moj način bašte, zapravo taj neuredan ili vam životan, jer život je ciklus, a ne samo humus. Dakle, taj moj neuredan način bacanja organskog materijala i praktično dopuštanja prirodi da se razvija, je to što će moja bašta biti živa dugi niz godina, jer će uvek imati i organskog materijala i humusa, jer upamtite, humus kao humus ne postoji. Inače bi ga bilo 100 metara ako je ova zemlja stara milionima godina. Ono što vama treba je živa bašta. I verujte mi da ova dinja koja se ovde raspada, da se raspada u avgustu, ne bi ništa štetila vašoj bašti. Ne bi nikako štetila vašoj bašti, već bi ono što bi oduzela vašoj bašti svojim raspadanjem, jer joj treba azot, to ćete dobiti mikroorganizmima koji će ući u ovu zemlju i koji će dok jedu ovu dinju umirati ili će ih neko ubijati poput mačaka. I imat ćete nov ugljenik koji treba vašim biljkama, jer biljke žive zahvaljujući fotosintezi. One se hrane ugljen dioksidom. Dakle, samo razmišljajte logično. I slobodno sve što imate organsko, sa višak trave, organskog materijala, ostataka, šumske zemlje, ako imate snage i volje, samo nabacujte i neće biti nikakvih problema. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve, kako ne bi propustili sledeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.